Tonke, oca Proterija Vladimira Bogdanova. Neposredno molitveno obraćanje Bogu. Da bi se duša početnika navikla na stalno molitveno opštenje sa Bogom, starac je savjetovao da se počne od najjednostavnijeg molitvenog delanja, od neposrednog obraćanja Bogu u vezi sa svim mogućim razlozima, kako unutrašnjim, tako i spoljašnjim. Mi treba da se naučimo da se neprestano molimo, govorio starac u Serafimskoj zajednici. I zbog toga treba svako naše delo da propratimo molitvom, govoreći čas Gospode pomiluj, čas Gospode blagoslovi. Pričajući o bilo čemu što smo uspeli da uradimo, govorit ćemo slava Bogu što nam je Gospod pomogao da uradimo ovo ili ono. I drugi put je govorio, može se neprestano moliti, i onda kada si u potpunosti zauzet svetovnim poslovima, kao na primjer domaćica koja radeći po kući sve vreme izgovara u sebi Gospode pomozi, Majko Božija blagoslovi i tako dalje. Zašto ste vi govorili da se treba moliti koristeći kratke molitve? Zar duge nisu dobre? Pitala starca jedna od njegovih duhovnih čerki. Dobre su i duge molitve, odgovorio starac, ali sve u svoje vreme. Ako razgovaraš sa nekim i jedeš čokoladu, lomit ćeš je i uzimati male komadiće kako bi mogla da odgovaraš gostima na pitanja. Ako staviš usta veliki komad čokolade, nećeš biti u stanju da odgovoriš svome sabesedniku. Tako i sa molitvom. Kada ispunjavaš pravilo, ti možeš čitati i dugačke molitve, bilo koje dužine. A između poslova se treba moliti malim, kratkim molitvama. Kada se radilo o potrebama ljudi koji su tek započinjali molitveni život, starac je i sam pojam molitve proširivao. I razmišljanje o Bogu i sećanje na njega i svaki posao koji čovjek obavlja kao poslušanje Bogu i u njegovu slavu, starac je izjednačavao sa molitvom. O tome on često govorio u Serafinskoj zajednici. Svaki naš posao koji obavljamo Boga radi, smatrajući da nam ga je sam Bog dodelio i da mu mi sa njime služimo, to je već molitva. Ukoliko neko pazi na stoku i radi to kako treba, služići na taj način Bogu, a da pri tome ne bije stoku, već da se ljubavlju se odnosi prema njoj, on se tako moli. Ukoliko domaćica nema vremena da stoji na molitvi sa molitvenikom, već kuva, pere i čisti, a sama u duši govori, Gospode, ovo si mi ti dao, ja tebi služim. Obavljam zadatak koji si mi ti poverio, i ona se moli. Ukoliko vojnik stoji na straži, ne kao čovjek, već kao anđel, i govori, Gospode, ja tebi služim, ti si me ovde postavio, a ne ljudi. I osmatra kako slede, čuva dobru stražu, i on se moli. Jednoj duhovnoj čerki starac je rekao, može se peći kolač za Vaskrs, i čitati evanđelje i razmišljati o Bogu, sve to Gospod prima kao molitvu. Druga sestra je pitala kako se može ispunjavati apostolska zapovest o neprestanoj molitvi. Starac je govorio, sve što se radi, Boga radi, jeste molitva. Jedna sestra se žalila da je za vreme rada proganja pomisao da je bolje da se pomoli, a za vreme molitve da bi trebalo nešto da uradi. Starac je pisao, demoni uvek izazivaju neblagovremene želje. Rad Boga radi je isto molitva, ali vidite li njihove lukave spletke? Za vreme rada odvojiti od rada, a za vreme molitve odvojiti od molitve. Starac je poučavao da kada se molimo Bogu od srca, radimo to što je jednostavnije, kao deca. Sjećate li se, govori starac, kako se prepodobni Serafim javio u snu ocu jedne devojčice i rekao, ne sprečavaj svoju čerku da odlazi u crkvu da se moli. Ona je jednostavna duša. Ti bih hteo da dođeš do Boga svojim rasuđivanjem, a ona je poput mene. Molio sam se i spasao se. Tako i ona. Neko je ispričao starcu o malenoj devojčici koja se uvek molila ovako. Gospode, učini tako da sve bude dobro. I govorila je ona, ne ume da se moli drugačije. Predivno, govorio starac. Ona je ovom molitvom ispovedala Božiju svemoć, priznajući da on sve može da učini i ujedno sa tim prikazivala i svoje smirenje, svesna da ne ume da se moli. Praštite, braći i sestre, ne ugrešite među drugima.
da se mi dopomolimo i da molitva naša bude Bogu ugodna. Otac nas poučava kako da se molimo. A to je vrlo važno. Nekako, navikli smo sve da radimo kao improvizaciju u životu, pa tako i molitvu. I onda se vrlo često desi da u početku oduševljeni, što kaže, što smo osjetili trunče sa neke blagodati gospodnje, počnemo da nastavljamo u svoje pravila sve više i više molitava po svojoj volji. I u početku to nekako ide zato što imamo besplatnu blagodat. Međutim, kasnije, kad se sve promene, onda jedan put vidimo da imamo neko pravilo, kao onda kad treba, jedino se moramo, kaže, ja sad me čeka, ono moje pravilo. Umjesto da se radujemo, razgovor sa Gospodom, naše srce obraduje što se obraćamo samome Gospodu, mi to da radimo sa nekim, sa dosadom ili sa, da kažemo, sa strahom da nećemo moći i tako da, ili sa nervozom jer imamo hiljadu drugih poslova. A tako je, znači, đavo se trudi da nas zaposli svim i svačim, samo ne onim što treba. Što kaže, kako je Luka, znači, dok radiš, on ti govori da ti treba da se moliš, da beriš u crkvu, da ostaviš posao. A kad se moliš, onda kaže, pa bolje bi bilo da ti radiš. Znači, uvijek da radiš nešto suprotno, ne ono što ti je dato. Znači, kad treba da učiš za ispite, moći da ti pet vrlo važnih poslova koje treba kao prvo da završiš, i dok ti završiš dva ili tri od tih, ima da se umoriš, nećeš moći da učiš. Znači, uvijek je to prevara, zato što je on lukav i otac laži i neprijatelj i mrzitelj čoveka i Boga i čoveka ubica. I on, to je njegov posao, on to radi od početka, što kaže, i trudi se. I vrlo je uspešan. Jedan od najuspešnijih demona, ono što viče, nemoj sad, daj nekako, kasnije ćeš, kad nešto hoćemo da uradimo. A što kaže, napisao Pavle, kaže, sad je najbolji. Sad kad si se setio, to treba uraditi, jer ono što se odgađa, to se ne događa. Ono je lepo nas uči, kroz ove pouke i ranije, kako treba polako početi se moliti. Da se prvo čovjek navikne na molitvu. Ne odmah, što kaže, da se na čovjeka natrebi neko veliko pravilo i tako dalje, pa da kasnije on to ne može da ispunjava. I onda svako treba da nađe svoju meru. A onda, znači, kad su žene trudne, kad imaju dvoje, troje male dece, kad su prepuštene, što bi ne nemaju ko da im pomogne, kako onda ta žena može da se čita tri katizme i ne znam ja šta, što neki duhovnici daju, trebalo bi da odvoje 4 sata vremena za molitvu. To je nemoguće u tim situacijama. Znači, Gospod kaže, ako i taj posao radimo, u stvari, on je sveštenik, ako taj posao radimo, Hrista radi. Znači, sve što radimo, da radimo za Gospoda. Znači, i za dete, i za muža, i za roditelja, i za komšije, i za prijatelja, i za bolesnika, nekog, i za kome je teško, ako mu malo, što kaže, dođemo utešno reći, i to je molitva. Sve što Hrista radimo, znači to je molitva. Niko ne traži od vas neki fanatizam da stojite satima na molitvi, a danas čovjek je rasen, strašno je rasen, tako da on neku dužu molitvu od nekoliko minuta praktično on u njoj ne učestvuje. I zato što ti treba se čuvam, ja često preporučujem, umjesto celog akatista, pročitajte molitvu iz akatista, to je 2 minuta. Znači, akatist pročitajte u onim danima kada ste slobodni, kada ne radite, kada imate dosta vremena i kada imate to vreme za molitvu, pa onda da ga, što kaže, polako čitate u radosti, tada će se primiti ta molitva.
Ako mi smo drljavamo svaki dan što smo rekli, ja sam 40 dana moram da čitam ovo, ono i tako da je sami sebi stavimo neka pravila i onda posle ne možemo da izvršimo, onda upadamo stalno u problem. Treba sa gospodom, su, Adam je razgovarao sa gospodom kao što mi sad pričamo. I čuje njegov glas. I prvi ljudi, tamo što se, što kaže, Kain je ubio Avelja, Avelj nije imao potomaka, Kainovi su bili obeleženi, a posle je rođen Sit, a Sitovi su bili dobri, i Sit je bio dobar, i Gospod je s njim razgovarao, i sa njegovim potomcima, i njih je zvao sinovi Božji. I razgovarao, znači u početku, znači, se razgovarao sa Gospodom kao lice mu lice. A mi danas, i Gospod nama i danas govori, samo što smo mi nepažljivi. I obuzeti smo hiljadama poslova, koje nam je najčešće đavo, znači, zaposlio s tim. I onda smo, nema ništa, mi nećemo taj prvi naravni glasić. Znači što je prorok Ilija govorio, tražio je Gospoda u grmljavini, u ovom onom, pa ne, na kraju ga je našao u tihom povetarcu. Takav je Gospodin glas. Treba da smo pažljivi, zato je to toliko važna molitva da je naučimo da nas ona vodi ka većoj veri. Znači, da imamo stalo da povećamo veru i nadu i da imamo strpljenje. Jer kad se molimo tako nematno i kad ne vidimo plodove molitve, ona nas to vodi u maloverje, onda polako u neverje i tako da jedan. Mi smo vrlo kao mala deca, ako nam se ne ispuni prvi, drugi put nešto, mi smo skloni da to odbacimo i tražimo druge rešenje. Hoćemo meditaciju, hoćemo tamo neke treninge, autogene, pa da postanemo sad, ja znam šta. Međutim, nema, čovjek ne može sam sebe da promeni, samo mogu sve te tajne da nas menjamo. Znači, možemo se menjamo kroz sve te tajne, kroz svetu tajnu ispovesti se rastereti, znači tog tereta koji nosimo. Znači, kroz svetu tajnu pričašća dobijemo blagodat na Božiju. Kroz molitvu dobijemo blagodat. Kroz svako delo Krista radi dobijemo blagodat Božiju. E po toj blagodati će nas Gospod upoznati. I tamo gde je blagodat, tamo neće biti straha, tamo neće biti anksioznosti, tamo neće biti depresija, tamo neće biti očaj, tamo neće biti samo ubistava. Sveti krenu u suprotnom pravcu, neće Boga, neće ništa, samo što manje, što kaže to. Da se dolazi na veliki petak i na banju reče, supali sveće i da se, što kaže, pojede riba, tada kada drugi narodi ne jedu ništa po ceo dan i da se misli da smo hrišćani, da smo u velikoj zapravi. I da se nakrkamo na slavu i tako dalje, i posle najveći broj infarkata, posle velikih postova, kad počnu slave i kad počnu... Nije to to. Naša vera je, što kaže, ima silu Božiju. I data nam je za spasenje. Ako smo mi nemani prema tom spasenju, onda kako ćemo se shvastiti? Znači, Gospod je Jevrejima dao, je izabrani narod, ali oni su, što kaže, nisu mogli kroz zakon da se spasu i nisu ga poznali. Gospod je namirno to od glave, kako kaže apostol Pavle, da bi mi ušli u crkvu, da bi nas na Bošće ušli, da su Jevreji prepoznali Hrista, ali bi opet ušli svi u crkvu i iz vrata bi se zatvorili, mi bi ostali napad. Zato ne smemo da prezimamo ni jedan narod, da mrzimo nikoga. To je ono što nas Gospod uči. On je za svoje ubice i mučitelje govorio, oprosti, moće, ne znam što čini. Tako i mi. I da ne kukamo. Znači, zašto si mi ovo, zašto ovo, zašto meni ono, kad kriminalci tako fino žive. E pa, da vidimo kakav će biti kraj tih kriminalaca. I njihove porodice, i njihove dece. A onda da rasuđujemo. I Sveti Otci se nikom nisu tako, što kažem, molili su samo tako, kažu, hvala ti Bože što si mi ovo dao, ako dođe neko teško iskušenje, ali daj mi snage da ja to sad izdržim. E, to je naš put.